Ovde je, mislim, domaćica, majka, dvoje dece i ja sam htjela da te pozdravim. Hvala. Ti si ovaj genije i sa bebeka i bez bebeka. Dobro. Hvala. Čujem vas, slušam. A mene interesuje, i uvek si drag gost u Beogradu, ali me interesuje, da li si preboleo našu sugrađanku Ljilju, jer se u tvojim pesmama uvek osjeća neka bol? Ne znam, znate šta, tako me direktno pitate na radiju nešto. Pa dobro, ali da, to nisam... se zna, izvini, ali to se zna. Pa ne znam, ali ne znam na radiju da razgovaram o takvim stvarima. Mislim, ne znam, zbunili ste me jednostavno. Molim? Zbunili ste me jednostavno, nisam nikad takve stvari govorio preko radija. Pa dobro. Verujem da sam te zbunila jer to je, mislim, nešto veliko u sebi. Da, nema kamera pa da se ne vidi kako sam pocrvenio. To je dobro i ako ona čuje, mislim, i ako si ti to rekao i to je muški onako. Hvala na pitanju, bilo je vrlo neobično. Doviđenje. Doviđenje.